Može gore pravi neki usta. Pa evo i sad sam rekao da stvorimo ovoliko prilika i šansi da moramo da postignemo gol. Ostaje žal, naravno, svi znamo koliko nam je značila ova utakmica i derbi kao derbi, šta znači za nas. Tako da moramo da poradimo na realizaciji, jer nas to koči i u ovoj utakmici i u prethodnim, tako da taj nedostatak sreće moramo da zaslužimo radom na treningu. Tako da se nadam da ćemo biti efikasniji u ovih preostalih koliko pet kola. Deluje da ste protiv Crvene zvezde odigrali možda i najbolju utakmicu u proteklih nekoliko meseci. Pa jeste, dosta smo i osporavani, da kažem, ove sezone i zapali smo u neku situaciju, a ne znam, jako, jako je teško trenutno i sve je na nama palo, tako da ne znam što bih vam rekao, jedino da je teško i da moramo da radimo i da postižemo golove ukoliko želimo da pobedimo utakmicu. Jel veruješ da Partizan može da bude drugi do ovog kraja? Jako je teško, ali kad bih vam rekao da ne vjerujem, lagao bih vas. Tako da ima još pet utakmica, to je 15 bodova u opticaju, tako da mi ćemo se boriti dok god ima matematičke šanse. Da li vam se čini da je to teško breme celog kluba palo zapravo na igrače? Pa ne znam što bih vam rekao, ne bih ulazio sad u dubiozu neku ovih naših problema, jednostavno teška je situacija i moramo biti iskreni i suočiti se sa problemom, tako da kako smo upali u ovu situaciju, tako se moramo i izvaditi iz nje. To je to. Poznato je da Zvezda ima potentnu ofanzivnu liniju, ali vi ste tokom većeg dela meča uspevali da ih zadržite. Kako ste se pripremali uopšte za igrače kao što su neki brzi Bukari, kao što je vešti Kata i Ivanić? Pa jeste, dobro smo odradili analizu, ali opet kad znate da vam samo pobjeda igra i da vas pobjeda drži u nekom, da kažem, životu, tako smo se i postavili od samog početka utakmice i tokom cijele utakmice mogu reći da smo dobro radili tu defanzivu, a eto imali smo i par propusta, hvala Bogu ovog puta nismo kažnjeni za te naše neke propuste u defanzivi, tako da sa te strane moramo biti zadovoljni kad nismo primili gol. Ili uteha što ste pokazali da, bar na izgled ovako na terenu, ne deluje kao da je Zvezda. A dobro, sigurno da nam znači da smo odigrali protiv njih jednu dobru utakmicu, ali kao što znate, mi uvijek konstantno igramo protiv njih dobro, ali nikako nas neće ta realizacija i da konišemo tu, da kažem, u nekim momentima bolju igru od njih. Uvijek ili nekako nesrećno izgubimo, ili je bod u pitanju kao danas. Tako da, ne znam što bih vam više rekao na tu temu, iskreno. Hvala. Hvala. Hvala vam.